harmonikaš i kompozitor mi je stric. A ko je... Ajde, pričam sad. Ček. Hteo je da mu ne peva ćerka. A ko je vaš stric? Žoma Jovanović iz Jagodine. Žoma! Nikad čuo nisam za njega. Kako nisam? Čuo sam ja. Da. Žoma. Dobro. A koga volite da slušate i koga volite da peva? Pa najviše volim sve pesme, ali nisam za ove pesme što peva. Ja obožavam Vikicu, ali više ovako... Neki malo stariji. Neke starije što je moj otac svirao i pevao, na primjer izvorne mogu dobro na bosanski melos, tako nešto. Evo, kaže od Snežane i od Vide mogu. Slobodanka Radojević. Da. Jel ima neko umetničko ime? Nema. Slobodanka, Sloba nema. Može. Sloba, dobro, Sloba. I šta mislite vi, da li vi možda budete na velika zvezda kod nas? Mnogo mi je teško to da pričam, jer opet sam ponovila, volela sam da dođem i pravila sam da ćete vi da budete vas da vidim. Zvala sam, ja sam trebala, volela bi, to je bi bio jedan život za mene. Mi to ne znam. Veliki to će... preokret, ja ne znam o životu. Slobo. Jer ja sam od deteta volela da pevam i dobro, uvek sam, i dobro, imam, da ne pričam, imam i unuke i sve. I ne bi došla da prevalim Jagodinu da dođem ovde. I pala sam, Slobo, povredila ruku da, i došla sam. Slobodanka, niste došli da pričate nego da pevam. Pa dobro, ako ste me već pitali vi. Izvolite. Ajde, Snežane, neću da pevam. Ti ne voliš više mene, uspomena usta samo, tužna srca ove noći, našu ljubav ispraćamo. Sve je prošlo među nama, prošlosti se ja ne stidim, ne moram da budem s tobom, dovoljno je da te vidim. Sve je prošlo među nama. Ne treba još jedna izvora. Ne treba više, Slobodanka. Dobro. Ja sam Jelić Nataša, dolazim iz Kosopolja. Peva šta? Pevam Jelenu Brođić. Tebe sam video negde. Sigurna sam. Gde? Pa ne znam. Pa. Ti si taj što vičeš, a? Ja sam. Predstavi se. Ja sam Goran Jovanović, a zovu me Šama Šaulić. Kako te zovu? Šabane. Šaban. A ko te zove Šaban? Okolina. A gde, jel pevaš negde? Pa pevam za sebe, za vas još nisam pevao. A, dobro, ajde, voli. Ja ću da pevam pesmu ti Koliko ti sreće želim. Jeli, gde ti je broj? Tamo je u džepu. Šta će mi broj? Broj nose samo ovi u ćuzi. Dobro večer, ja sam Miloš Ristić i dolazim iz Niša. Pevaću vam uz Moravu vetar duva. Dobro, samo koliko imaš godina? 12. 12 godina? Dajte mu jednu podršku. U koju školu ideš? U Bubanjski heroj. Bubanjski heroj. Ajde, malo možeš da gledaš i u kameru. Ajde. Uz moravu vetar duva, stari ribar tajnu čuva, niko za nas ne mora da zna. Ruki nikad te bile pe, još mislila si dete, a na jesen ženi skute ja. Ja sam rođen u cveću livada, čuvah stada pokraj reke Gruže, al zavole devojku iz grada, sa usnama ko pupolja kruže. Dobro, druže, hvala ti. Vanja Stamenković, Zorica, nek se pripremi.
136. Evo ću vam... Ime, prezime? Zajdi, zajdi. Može? Može. Može. Zajdi, zajdi. Ja sam Srđan Kocić, dolazim iz Niša. Odakle? Iz Niša, iz Niša. Dobro. Ja ću vam pevati od Lepe Brene, ja nemam drugi dom. Jeste to je ženska pesma. Ti si prvi koji peva žensku pesmu. Pa to mi je nekako došlo, ne znam. Gledaj ovu kameru. Ja nemam drugi dom, osim doma u srcu tvom, osim tebe nikoga, na svetu nemam ja. Hvala. Sljedeći 50. Ja sam Taša Toskić iz Bele Palanke. Kako nazimak, nadimak? Taša Toskić iz Bele Palanke. Nadimak mi je Taško. Taško? Da. A što nije Taške? Da si Taške, veruj mi, imao bi više šanse. Al' ko zna, izvoli. Vidjet ćemo. Ajde. Čekam na povratak tvoj i mislim da je sam. Hvala. Hvala Taško. Hvala lepo. Kad pomislim na tebe, to da sunce ogrije, gdje još da si kraj mene, da se srce napije, ja ne mogu još da zaboravim, ostalo je znaj puno ljubavi. Donesi noćas vina, s tobom bih se opet napio. Mikovi Predrago Buđari Svrljiga, od Kemala Leptirica. Gledam igru dva, zaljubljena leptira, kako srećni lete, od cveta do cveta. I mi smo nekad tako srećni bili, a sada smo na dve strane sveta. Dobre, dobro. O, čekaj, čekaj, nemoj direš. Gde si? Ajde. Gde si sada, leptirice moja, čiji cvet sad pije prvu rosu, da li me se za trenutak setiš? Hvala. Ajde, pitam nešto, čekaj. Kažite. Ajde. Šta misliš, jesi prošao ili nisi? Ja uvek prolazim, za mene dovoljno. 181, Nikola. Ja sam Nikola Stanisavljević, dolazim iz Trgovišta, okolinu Vranja, jedna varošica, inače zovu me Kolecar. Kolecar? Da. Kolecar? Tačno. Idemo, care, ajde, šta pevamo? Pevamo od Mitra Mirića, ne diraj onog čoveka za stolom. Ajde, idemo. Jednom kad se zaljubiš, bit će ti jasno, zašto se luduje, zašto se lumpuje. Jednom kad se zaljubiš, bit će ti jasno, zašto se luduje, zašto se lumpuje. Zašto su noći duge, hvala, zbog čega nema sna? Zašto se čaša ispija do dna? To, to je. Hajde, 145. 145, Jovanka. Ja sam Ređepović Jovanka iz Niša, Ivana Milutinovića, bez broja, i ja sam ja nemam nikakvu tremu, zato što sam ja pevam od 7 godine. Dobro, Jovanka, malo se povuci nazad. Može. Pa gde si ti, Jovanka? Pa evo, tu smo, ja sam od Kruševca. Od Kruševca? A tu živim sada u Nišu. Aha. Pa nisam imala uslove i dalje da pevam, pa sad ovo, čuli smo ovo po novom sada, nisam imala pravo ti kažem da slivam ni kasetu. Dobro, ajde otpevaj, pa ćeš mi reći da li ćeš proći ili nećeš, ajde. Baš. Izvoli. Odveo me jedan mangup,
u najluđi godinama. Oprosti mi, srećo moja, vraćam ti se i grešna i sama. Dobro, Ivanka, te pitamo. Stani. Hajde nastavi, hajde. Kazni me, kazni, ako ti lažu, pusti, neka ti dokažu. Usni telo moje, kad mi jastug, budi grudi tvoje. Ja te pitam nešto, Jovanka. Može. A šta je s ova dva dugmeta što nisu zakopčana? A? Pa mislim, tako je gazara oba. Da. To je imidž. Dobro, ajde da te pitam, šta misliš, jesi prošla ili nisi? Pa ne znam, to vi znate najbolje. A šta ti misliš? Pa ja po mojem, mislim u dvorane sam pevala, isto dala sam priredbe, tu sam osvojila prvo mesto. 16 godine sam bila. No. Pa onda ku selo Pepeljevac. Pepeljevac? Isto sam prvo mesto. Pepeljevac, dobro, dobro. Da. Pa dobro. Onda ku Supovac, ovde isto sam osvojila od Usniju Ređepa, od kad sam se rodila, bilo sam i preko novine. Super. Tu su super. Me slikali, nisu mi ni dali ni slike, ni ništa. Majk. Majk, mi čuvaju mi slike. Obožavaju me ljudi. Šta? Si pevala za parenje? Pevala sam sa tatu i sa braćom. Pevala sam, mislim, kao mala i dala sam priredbe i birali mi za lepoticu sela u 14 godina. Hvala, Jovanko. Zovem se Petković Dragan, dolazim iz Novog Sada. Otpevat ću pesmu Zbog tebe jedina moja. Miloš Bojanić. Naravno. Vas dvojica, ko ste rođeni, braće? Možda i jesu. Yes, Mike. Zbog tebe jedina moja. Ispravi se slovo. Zbog tebe. Kako Bojan ispravi? Čujemo mi tebe. Da, čujemo. Zbog tebe jedina moja, ne idem domu svome. Zbog tebe najdraža moja, cigani gudalo me. Tererererere. Još si lepa ko ruža iz bašte, još si lepa milo moje mašte, još ti osme na usnama blista, sve prolazi, samo ti si ista. Najčešće imam 17 godina, dolazim iz Novog Sada i otpevaću od Mikice Bojanića Ranjen orao. Od Mikice Bojanića? Da, moj komšija. Negde sam ga video, tu gore. Može. Ranjen orao, bez tebe sam ja, vatra bez plamena, žar bez pepela. Ko te krije, nek je proklet, na kraj sveta naći ću te ja. Ja sam čovek koji dobijam. Ti si bolje otpeo od njega, verujem. Izvoli. Zovem se Slobodan Katanj, dolazim iz Republike Srpske, imam 23 godine. I pevat ću pesmu od Indire. Imaš? Iz Kelana. Iz Kelana. Imaš neki nadimak? Imam barbika. Dobro. Hoćemo kompletan nastup sada. Čekaj, samo momenac. Barbika, a ko ti dao nadimak barbika? Pa to sam ja dobio od jednog menadžera. Od menadžera? A ti već i menadžera imaš? Pa, od njega sam dobio, pošto sam se ja takmičio na jezeru u Beogradu, tad je organizovao menadžer Bane Obradović, to. Mm-hmm. Bane Obradović ti dao nadimak barbika? Da. Dobro, moramo na redu. A kaži mi, šta ćeš pevaš? Pevaš od Indire, ko o čemu ti o njoj. Ko? Od Indire, ko o čemu ti o njoj. Od Indire? Da. Super, dobro, izvoli. Slobodno, samo slobodno, ajde. Ko o čemu ti o njoj, dokle tako, mili moj, ja ne vrata ti ko nje, koju hoćeš od naze, teško meni, nesrećnoj, ti si se zaljubio, ne sećam se kad si me zadnji put poljubio. Molim vas tišina.
Hoćeš da postaneš pevač ili pevačica? Pevačica. Pevačica? Da. Pevačica. Ja sam Milijan Vrga, imam 16 godina, dolazim iz Sremskih Karlovaca, inače sam iz Petrinje, današnja Hrvatska. O, super. Otpevat ćemo od Nedeljka Bajića Baje, ko si ti? A mogu da glumim, mislim. Sve, to! To ti je plus da znaš odmah. Ko si ti, da moju dušu truješ, nemoj da očekuješ da ćeš me imati, da ćeš me imati. Spusti se na zemlju, ne leti visoko, budi to što jesi, lepo moje oko. U oblacima živiš, moja lutko fina, jesi zgodna, ali nisi jedina. Ja pitam, što ti misliš? Jesi prošao ili nisi? Jesam. O? Ja sam Fahreta Jahić, malo sam ovaj zakastila, morala sam Bobaru da spremim pitu zeljaricu, pa nisam stigla ovaj da se našla. Sljedeći put ću da dođem našminkana, sad nisam stigla našminkana da dođem. Odlično, znači. To si Daru Bubamaru gledala, dobro, da? Ali nije loše. Eto mi drugarica. Ti pitaš gde je to, pa kaj je glavno? Pa dobroveče, Tomo. Rekli ste da ti ne govori ništa. Dakle, dobio sam dozvolu. Pazite, ovo je bila moja provokacija da imaš te reći dobroveče ili dobar dan, a ne smete to da kažete. Pa, nisam ni rekao. Dobro, Tomo, koliko imate godina? Rođen sam 32, ovdje je danas urađena greška stavljena 27. Molim da se to kasnije ispravi. No, 32, samo malo da izračunamo mi to koliko je to godina. 68, ima ja kalkulator tamo. 68, 72 godine. Ne, nemojte mi povećavati, molim vas. Ne, hoću nešto drugo da vas pitam. 71. 71. Ste snimili duet. Duet, s kojom pevačicom? Pes premca Vesna Zmijanac. Što Vesna? Zašto što me podsjeća na proljeće najljepše godišnje doba. Na proljeće? Ja sam penzioner i svi penzioneri u svijetu imaju popust. Odakle, odakle dolazite iz? Iz Praga. Odakle? Iz Češke? Glavni grad Republike Češke. Dobro. A šta radite tamo? Pa je večeras geografija ili je ovo? Ne. Dozvolite 12 sekundi da se malo sabere, ja sam putovao celu noć. Iz Praga? Baš da dođete ovdje? Iz Praga, ovdje. Da. Specijalno za ovo? Specijalno. Imam ja pustiti jednu kolegicu u Beogradu, ali to ću ostaviti za kasnije. Nju za kasnije? Ovo mi bilo. Ne, nju će pa šestoga, doću dva dana ranije u Beogradu. Hajde ti 12 sekundi. Imam još 9. Kažete šta je? Može li gospodin ponovi pitanje? Hajde vi nešto zapevajte. Odmah. Mogu li samo... Ne možete, sad morate pevati. Počete napraviti atmosferu? Ajde, napravite atmosferu. Vi i ne znate da smo mi rod. Pa kako ste rod? Pa zato što je njena majka i moje su od... Njena majka... Ne, njena baba i... Ne. Pa majka. Njena majka i moja majka su dvije žene. Ne, pa da. Kako dve žene? Pa žene. Dve žene, tačno je. Dve žene, dobro. A ima i dalje. Recite. Pa moj tata i vaš tata su dva muškarca. Bravo. Ja sam Dimović Laslo iz Subotice, imam 46 godina i znam da pevam od Ljube Aličića, Snežana Đurišić, ček. Ili Udvide, ili... Molim? Imaš tremu? Imam, možem da pevam od bilo koga, Udvide ili... A otkud iz Subotice ode u Požarac? Molim? Nema sela ovdje. Otkud, što selo Subotice? Iz Subotice. Gore, grada kod? Pa nije to, prema mađarskoj granici. Pa otkud, a šta radiš u Požarevcu? Pa, radim privatno kod zidare. A zidar? Da. A tu živiš? Ne živim tu, živim u Subotici. Došao sam iz Subotice. Kako to?
kako vidim. A gde zidaš? Tu ili u Subotici? U Subotici. Pa rekao si ovdje zidaš. Pa došao sam tu da audiciji. Aha, šta pokaži, ne znam, ne živi u Bogu. Prvo, da živeš ovdje. Pa mogu da pevam od Vide Aličić. Od Ljuba Aličić ili od Vide ili... ili od Snežane Đurišić. Aj, Vide. Dobro, malo ste me zbunili. Dobro, malo smo te zbunili. Bitno je da si ti iz Subotice došao ovde na audiciju. Zidao. Ali ne zidaš ovde ništa. Od Vide Aličić. Dobro, ajde, izvoli. Može? Može. Polako, polako. Pa ne žurimo nigde, sve u redu. Pa neću na to, ne. Pa... Pa kako bi... Aplauz jedan, molim vas, ajde. Imam samo jedan život, ako treba, uzmi njega, pa nek umre. Dobro je! Ja se zovem Živković Aleksandar iz Požarevca. To mi prezime po majici, od oca Ojdanić. Čekaj. Šta si rekao? Prezime mi Živković po majici, a oca Ojdanić. Ojdanić. Ojdanić po ocu. Pa da. Pa šta ti era Ojdanić? Pa otac. Ko da je? Pa gdje si ero majko? O, era, evo. Čekaj bre! Siguran. Ime ti Aleksandar, prezime Živković. Kakva yes. Vera otac? Pa to su oni pobrkali kad su pisali. Pa ko je pisao, ti ili neko drugi? Ma neko drugi. Pa kako se prezivaš? Živković. Pa, pa piše Živković. Pa piše. A što ti... A u Ojdanić nije u krštenici. U krštenici? Pa da. Pa ti stvarno era otac? Ma nije, brede. Pa nemoj zabavati. Šta ćeš pevati? Od ere kuće male. Od? Ere Ojdanića kuće male. Opet od ere? Pa da. Pa šta si zapeo za eru kod žalje? Dobar, zovem se Goran Stefanović i dolazim iz Kešljeve bar, imam 16 godina. Čekaj bre, pričaš tako brzo. Ništa, polako, kako se zoveš? Goran Stefanović. Goran Stefanović? Da. Odakle dolaziš? Iz Kešljeve bare. Iz? Kešljeve bare. Češljeve bare? Tako je. Gde ti ta Češljeva bare? Pa, blizu Velikog Gradišta. Dobro. Ima nekih 50 km odavde. Ajde, šta ćeš pevaš? Od Mileta Jankovića, od nule sam krenuo. Od? Mileta Jankovića. Mile, Mile Janković, da. Ko je Mile Janković? Pevač. Mile Janković? Da. Pa ja ne znam ko je Mile Janković. Pa on je izdao samo jednu kasetu i CD dve, tri nedelje pre početka bombardovanja i tako da odustao. Pa nije imao reklamu. A je li on tebi neki rod ili, ili poznanik? Pa nije mi niko ništa. Od nule sam krenuo, život svoj izmenio, ostvario svoje sne, zovu te moje ruke dve. Od nule sam krenuo, život svoj izmenio, ostvario svoje sne. Ček. Kako, Goran, je li tako? Da. Šta si rekao, odakle si, iz Češljeve bare? Da. Kako zovu tu Češljevu bare? Pa malo neprijetno da kažem. Ali kaži bre šta. Dolina... Seksa. Pa pre nego što sam ovde došao, svratim ovamo, pa udarim jednu radi želuca, znaš kako. A posle drugu, da ubijem tremu. A treću za publiku. I sad više ne znam. Ne znam ni šta ću da pevam. Lepo, fino, ako vam je lakše da pevate s rukama, da date malo. Bitan je izraz, bitno je kad pevate da nas ubedite da to što pevate, da je to dobro, razumete? Crne kose, raspletene bujne, mrsile su ruke tvoje samo jedan dan. Ljubio si usne moje rujne,
prođe kao kratak to, san. Pa to! Znam još uvek crne kose sjaj. Osjećanje probudi u meni. Možeš reći da je svemu kraj. Čekaj. Ti si Jelena, jel tako? Jelena. Ajde nešto daj. Odlično ideš. Daj nešto brže peva i nešto da možeš odmah. Samo trenutak. Jedino moje na radu. Evo sad ću nešto ovako malo, ajde. Bez veze. Ajde, bez veze. Ima stila, ja se zaljubila. To. Malo kocka, malo pije, za sad najbolje. Ima stila, ja se zaljubila. Malo kocka, malo pije, za sad najbolje. Ja sam Stančić Zoran, imam 23 godine iz Požarevca i pevaću pesmu od Ljube Aličića Ciganin sam, ali najlepši. Zovem se Branković Nebojša. Čekaj malo. Zovem se Branković Nebojša, sela sam bar, imam 21 godinu, pevam besmu Spomenar Ošegi Durkovića. Ako te upita neko šta sam ti bio ja, reci mu prijatelj samo, ne mora sve da zna. Reci mu prijatelj samo, mora sve da zna. Meni je novi Srošeć uđio 7 godina s njim broču. Svi ljubači gledali u Grand Showu da se ja moram s njim. Uradio mi muziku, tekstu je novi Srošević. I onda smo došli do... Priđi malo mikrofon, priđi malo. Novi Srošeć mi je svi ljubači gledali da se ja moram s njim. Ponovi sve to što si rekao, nisam te dobro čuo. Govorili svi pevači u Grand Showu, tako da se snimam ploču sa Novicom Noševićem. Svi, ja sam tada reča Branković, kome Miru Kojiću radio razvaljenu muziku, tek su Novicu Noševića. Novicu Noševića je dao besme drugem pevaču. Uradio, ja sam tada reča Branković, kome je nutio Novicu Noševića. Čekaj bre, ne Bojša! Da te pitam nešto, šta ste joj? Da pevaš? Još? A dosta si pevao, nego te pitam. Šta misliš, jesi prošao ili nisi prošao? Ja mislim da sam prošao. Šta ne mislim? Ha? Šta ne mislim, pevam bolje suram. Ajde još jedno, oderi još jedno onako, pošteno. Na grudima mojim draga medaljon ozlata sja. Dobro, stani, čekaj. Aj kaži nešto za televiziju Pink. Želim da poručim ga Noletu da je pravo grešku, možda neću sređenje s Nišom Brankovićem, da je pravo grešku. To sam onako. Stančić, Đurica. Đurica. Da. Dobro. Hobi? Nosim džakove, s kamiona na kamion. Dobro. Iz burdelja sam, imam 27 godine, preko 100 kila. Iz burdelja, bre, brate. Kako je burdelja? Pa tu jedna ulica kod Požarevca. Burdelja? Pa da. E da pevam? A? Da pevam nešto, a? Pa ne moraš. Pa ej, jebi. A koliko imaš kila? Koliko si teža? Koliko kila? Preko 100 kila, bato. Preko 100? Pa preko 100. Pa ti ne možeš da staneš na jedan CD. Kako nam? A za to ima betonski... Za tebe moramo dva. Jeli, da li Zvezda može da ima 100 i nešto kila, a? Što ne može, ona iz Medenog meseca, bato. To, bajmo, bajmo, ajde. To, jeste, ajdemo. To, ajde još nešto brže, još nešto. Pa, ali pevaj. A da pevam, Evo banke, cigane moj, sviraj mi ti. Ti ćeš meni pevati, ja ću te svirati.
Unuče, narcis beli. Hvala. Što sam tebi htio. Hvala. Dok te ruke ne zabole. Može još nešto? Ne može, gotov si. Imam jedan stih za vas sam smislio. Nećete da čujete. Šta? Jedan stih za vas sam smislio. Ajde. Nećete da se ljutite? Neću. Kaže, čuo sam da onaj Popović Saša Saki voli preko TV-a mnogo da... O stariću neću znati da ćeš za mnom zaplakati koja za tobom. A? Ej, sad ne znam dalje. Šta? Pa pesma, refren posljedno. Ne znam, kako refren posljedno. Pa refren ti je o stariću neću znati. Pa onda opet je o stariću neću znati. Pa peo si to. Pa da. Ne znam, sad trema me uvatila. A šta? Ne znam dalje. Ma ne treba znaš dalje, slobodan si. Da, slobodan. Tražim drugog, al srce neće ni da zna. Neće ni da zna. Ljubim drugog, al srce pati ko da zna. Pati ko da zna. Voljela sam ga, čekala sam, srce da mi... Jeli? A moram suši mi se grlo, ja Čekajte. Aj stavite ponovo žvaku. Stavite ponovo žvaku usta. Bolje pevate kad imate žvaku. Aj sad, refren. Nemoj da gutate. Ne, zalepim za zub, pošto nemam... Šta zale? Za zub. Za zub? Nemam zub. Za zub zalepim. Nemam zub, pa zalepim. A nemate zub? Da, ja onda zalepim tu. A ja imam utjec da bolje pevate kad žvačite. Moram, zato što grlo... Ajde refren još jednom. Bez žvake? Ne sa žvakom. Ajde. Voljela sam ga, čekala sam, srce da mi da. Bravo, vidite, nikad nemojte bez žvake da idete. Bolje sa žvakom. Pa ne idem nigde. Pa da. A? Ti si taj? Šta misliš? Zdravo, brate. Zdravo, brate. Mislim, ja ću kažem, pošto moj čovjek je viga. Aha, tvoj čovjek je, gdje si ti? Ja sam Emilio Maksimovski. Priđi mikrofon. Miki, znači, dolazim iz Bora, rodom sam iz Makedonije. Dobro, jesi pevao nekad? Kako nisam pevao, čovječe? Peo si? Kako? Gdje si pevao? Pitaj Boga je. Pitaj Boga, da. Mislim, evo, nisam trebao da dođem ovde, da govori mi moj brat, Jay. Da, ali govori... Jay. Šta Jay? Nagovorio me Jay da dođem ovde, čoveč. Jay ti je nagovorio? Jay. A ti se znaš sa Jayom? Kako pa, ne mislim ja na vašeg beogradskog Jaya, on je našeg borskog Jaya, čoveč. Gde je taj? Jay! Evo ga, Jay! On je našeg borskog Jaya, čoveč. Jay ti je nagovorio? Da. Jay, dođi vamo. Dođi vamo. Čekaj. Evo, poštovanje, jedan veliki aplauz za gospodina Jay. Zdi za ovaj mikrofon, Jay. Jeli, Jay, daj na mikrofon dođe vam. Na mikrofon. Ti si Jay? Da, ja sam. Što si ukrao ime? Molim? Što si ukrao ime? Ukrao sam ime. Da, pa Jay, znaš se ko je Jay? Ne, mene zovu tako Jay. Mene zovu Jay. A tebe zovu Jay? Da. Evo, pred kamerama javno mogu da kažem da me u Boru zovu preko 20.000 ljudi tako. Mislim, ništa nisam ukrao. To su građani sami meni dali takav nadimak, zbog izgleda uopšte, tako? Mislim da... Tužit će tebe, Jay. Ako nek me tuži, ja sam socijalni problem. Ako budeš dobro pevao... Čekaj, bre. Ako budeš dobro pevao, rešimo mi tvoj socijalni problem. I Jay je bio socijalni problem, znaš? Dobro, ja se ne stidim, pazi, ja se ne stidim od svog standarda uopšte. Nisam uopšte bogat čovjek, dolazim iz jedne siromašne porodice i meni nije uopšte sramota, pričam o tome pred ovim ljudima, meni nije uopšte, mislim, stid zbog toga i to nema nekakvih problema zbog toga. Ajde sad. Ajde.
Dobro veče pesmo, zapevaj se s nama, pesma koja tugu blaži. Jer ni jedna pesma ne peva se sama, čak i ona društvo traži. Ko se s nama druži, život mu je duži, ko sa nama pije, dosadno mu nije. Ko se s nama druži, život mu je duži, ko sa nama pije, dosadno mu nije. Džej! Molim. Ajde Džej na mesto. Može, nek' što ću vreć, ali? Mislim, ako nije problem, malo vode od Jašara, mislim, stvarno. Od Jašara, ajde. Od Jašara. Samo... Moj čovjek, mislim, a šta hoćeš da se pozdraviš? Ne, samo... Ajde. Što sam rekao, mislim, ja sam... Miki, umetičko ime Miki. Miki, da. Ajde, pevaj Miki, molim te. Rešio sam, evo ovako, da otpevam od Kebe. Od Kebe? Od Kebe, Dragan Kojić, jedina si moja sreća. Dragan Kojić Keba. Da. Piješ Jašaru u vodu, a pevaš od Kebe. Hoćeš od Jašara da ti pevam. E, znaš neko od Jašara? Brate. Pa, znaš. Kako ne znam. Ajde, sestra. Brate, ne uvijek tako. Pa, stvarno, brate, ajde, brate, ajde. Do jutra je ostalo još malo, s tobom ne mogu, sa mnom nećeš ti. Ja odlazim negde daleko, tamo gde ću boli tu. Ajde, refren. Sve što imam, sve što imam, sve nestaje, sad se ruši. Sve što imam, to je samo bol u duši, sve što imam... Čekaj, Miki, čekaj, Miki. Molim? Sad će Jašar da otpeva i za tebe i za publiku, to isto. Sve što imam, sve što imam, sve nestaje, sad se ruši. Sve što imam, to je samo bol u duši. Bravo, Jašo. Hvala. Dobroveče, dragi gosti i dragi posetioci i komisijo, i svima čestitam i pozdravljam vas, a pozdravljam moga prijatelja Sašu. Ja se zovem Ilić Slobodan, umetničko ime mi je Boban. Pevaću o Tome Zdravkovića pesmu i pevaću drugu pesmu isto ne o Tome, o Tomine koleginice. Pesma. Pesma se zove Mislio sam da je život. Dobro, Bobo, jel... ček sam vam. Spustite malo mikrofon. Malo spustite, spustite. Još, još, e tako, to. Fino. Kaže, hobi, koji je hobi? Hobi, hobi, koji je? Hobi. Da. Pa imam hobi, kući se malo zanimam i više pevam u kafanama, u kafićima. Pa kaže, ovde živinarstvo. Imam mutave plovke. Imam. Imam, imam. Čekaj, čekaj, Boban. Ja sam čuo za plovke, ali nisam čuo za a mutave. A to su mutave, ne ove domaće, znači. A šta znači mutave? Mutave koje ne gaču. A ne gaču? Ne gaču, samo sistu. Samo sistu. Ne gaču, one... One čekaj, su... čekaj bre, ovo mi interesuje. Kaži mi sad. Kako sištu da čujem? Pa samo sištu sa kljun, sištu, ne možda gaču ko ove domaće, što gao, gao. A je znate da imitirate te? Molim? Je znate da ih imitirate te što šište? Pa ne znam, veres kući imam jedno 31. Imam jedno 6 plovana i imam ostalo sve plovke, mutave. Možete da dođete kod mene da vam poklonim. Kaže cvećarstvo ovde, šta je? Jeste. Volite cveće? Volim, ja radim isto sa cveće. Kako radite? Radim. Radim sa cveće i to radim sa karampil, ruže, nacis, gerber. To mi je isto profesija. I profesija mi je solo pevanje. Dobro. Po kafanama. Koji cvet je Ana Bekuta? Kako bi uporedili? Ajde. A
Ami Bet Beget ja bi poklonio. Ček, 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 kome, kome? A Ami Bet Beget ja bi poklonio divan cvet. A znam šta ona, kao jedna lepa ruža crvena, pošto ima tako lepe usne i tako lice. Dobro, ajmo, jel Boban, kako beše? Boban, umetničko ime mi je Boban. Bobi. Boban, Boban. A Boban? Boban, Boban. Aj, Boban je sad nešto. A pravo mi je ime Slobodan. Da znamo da je Slobodan, da. Ajmo, nešto da otpijemo, ajmo. O, što se mora, kad se voli da se ludu je. O, što se mora, kad se voli da se nastaje. Dobro, dobro, Bobane, dobro, Bobane, da vas pitam nešto. Izvoli, Sašo. Šta mislite, jeste prošli ili niste prošli? Ja mislim da sam prošao. Ja mislim da sam prošao. Ali i drugi tu ti pesmu otpevam. Imam srce na tri pesme. Na tri pesme, da li mogu? Ja sam zapamtio, Bobane, samo šišteće plovke. Ja ću ti plovku pokloniti. Dobre. Slobodno dođi kući, jedna plovka ima 3 kila, a plovan ima 6 kila. A ja dajem to za 500 dinara, oba dva. Ja sam Marina Jovičić, dolazim iz okoline Kraljevo, otpevaću pesmu od Lepe Vrene. Ajde. Grdi mene, dragi moj, što ja ne znam rock and roll. Hoće rock, a ja jo, volim samo čak. Hoće rock, a ja jo. Život moj i tvoj, tvoj mora voj. Čače, čače, šumarijski rokero. To je život moj i tvoj, tvoj mora voj. Ja sam Radovan Jovanović. Lako, stanite ispred mikrofona. Dobroveče, kažem. Ja sam Radovan Jovanović iz sela Čitluka kod Kruševca. Dobro. A inače, a inače nadimak mi je Kenac. Kako, kako? Kenac! Kenac, ne, ozbiljno. Kenac, bez, gledajte, da. A inače, šta, samo, Sašo... Ja se izvinjam, mi stvarno ovde u žiriju baš ne čujemo, nemamo ove kutije okrenu. Jel Kenjac? Kenac, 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 da. A inače, samo ako dozvolite da završim, da nastavim sa diskusijom. Biću kratak. Ja se izvinjam, ja... Ako smem da uzmem u obzir koleginicu Snežanu Đurić, ne vašu nego moju, ja njih, ne samo, ja se izvinjam da mi nešto ne zameri, nju i njeno kolega Šabana, kolegu Šabana jurim sa čistim grlom sa kasete. Ja. Šta juti? Oni pevaju na kaseti, ja ih jurim, čoveče, na radionu. Grlo, mislim, grlo. Ja ti ozbiljno kažem. Da li ste nekoga uspeli da stignete? Pa, kad pevate u ovog duetu, ja strašno pratim vas, pa posle čekam njega. E, ajde. Ne, ozbiljno. Ajde, ne. A inače, ne bi peo, kako zovem, mogu još Šabana, inače ja bi peo od Mitra Mirića. Ne slani zora mlada, ostavi me moja draga i ostavi paka u duši. Sam lutam, ne znam kuda, nemam brata, dobro, nemam druga. Dobro, da Kenac, malo da uteke mi poruži. Dobro, dobro, pa. Kenac. Zovem se Jovanović Ljubom kad dolazim od Takova kod Milanovca. Inače sam penzioner i tako. Penzioner? Da. A kažite mi... A inače, ako vas interesuje, nisam dosta pevala, moja generacija je bila sramota da pevam. Ja sam radila kao radnica 40 godina i sad dala se prilika da se čuje glas. A čekajte, a što je bilo sramota? Molim? A što je bilo sramota? Pa tako, moji su hteli mene se odreknu, mislim, imala roditelja, onda brati i sna da mi se odreknu. A koliko imate godina, Milunka? Imam... Mlada sam samo odavno pamtim. A ne, ozbiljno, koliko imate godina? Pa imam. Imate li tu, što moram da kažem, neću ja sada se venčavam ovde, pa moram da kažem. Aj,
tri godine da. Predstavi se. Boško Mihajlović. Boško ima... Mihajlović, da, iz Čačka. Šta će pevati? O Šabana, pesmu staru. Ajde. Ne pitaj me kako mi je druže, kako mi je druže, već mi pjevaj samo pjesme tužne, samo pjesme tužne. Mom životu dobro se ne piše, nemam čemu da se nadam više. Mom životu dobro se ne piše, nemam čemu da se nadam više. Jeli, Boško? Izvoli. A gde su ti zubi ovi donji? To me brat udario kamenom, pa sam ovaj... Šta pe? Ja sam Danijela Ćurčić, inače potičem iz sela Čukojevaca, a inače živim u Čačku. Dobro. I pevala bih vam jednu pesmu od Jami, koja je inače moj idol. Ajde. Hvala. Divlja mačka, divlje strasti, no no, greb greb, da ću ti na pamet pasti, no no, greb greb, divlja za tebe života, no no, greb greb, neuprotiva lepota. Danijela, dobra, ajde još nešto odpovedi. Pa ne znam, jel imate neku želju, pošto nisam ništa posebno spremala. Jedna pesma na žalju, ceca odpovedi nešto. Dragane moj, kad dođeš ti, kada zagrme trube i sve na na ni, na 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 na, na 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 na. Hvala. Znamo je, da? Da. Aj, predstavi se. Ja sam Slobodan Katanić, imam 23 godine iz Republike Srpske, iz Kelana. Ali bio si u Novom Sadu, je li tako? Da. Dobro. A kaži mi, ovo je nova frizura, je li? Da. A gde si pravio frizuru? Pa, kod frizerke. Koje? Nade. Kod Nade? Da. Gde? U Bajnoj Bašti. U Bajnoj Bašti? Da. U Bajnoj Bašti? Da. Pa čekaj bre, gde živiš ti? Pa ja živim preko mosta. Bajna Bašta i Skalane razdvajaju most. E, pa tako kaže, ja nisam čuo u životu neko živi preko mosta. Da. Jeli, sad lepo da mi kažeš ono što si rekao u Novom Sadu, Ajlović, kad si došao ovde u Čačak. Barbika, ko ti to dao, taj nadimak? Menadžer Bane Obradović. Pokaži ga, ko je to? Ovaj tu. Zaključak bi mogao ovakav da bude. Bane Obradović je menadžer Ace Lukasa, Željka Joksimovića i Barbike. I šta kažu ljudi kad su te videli na televiziji? A, kažu da je bilo super. Šta ćeš sad pevati? Ne molim, ostoje. Koga? Ostoje, ne molim me, ja sam srećan. Kako? Ne molim me, ja sam srećna. Dobro, molim vas, narode, tišina, peva Barbika, prema tome... Ne molim me, ja sam srećna sa svojom slobodom, ne nema da mi razloga da se minim s tobom, pa i da me život kazni zlato moje, pre bi smiju milovala nego lice tvoje. Tvoje ruke. Čekaj, samo tišina, molim vas. Što ste toliko ljudi nestrpljivi? Aj, skini taj kaput, pijako. Da skinem? Da. Ti je
Ovo je već bolje. Ovo je već bolje. Jeli? A gde si farmerke kupila? U Bajnoj Bašti. A? U Bajnoj Bašti. Čekaj, kupila, jesi kupio ili kupila se? Nije, ja ne znam. Pa pitao si, ja sam kupila u Bajnoj Bašti. Jeli? A sad ozbiljno te pitam, pazi. Nisam stigao u Novom Sadu zato što je brzo su išli kandidati. Jer ti stvarno hoćeš da postaneš pevačica? Pa, hoćeš da neću. Čekaj. Dođe vamo, priđi žiri. Priđi, sale. Priđi, do kraja, care! U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin! Zapjevaj, zapjevaj, o moj, draga me, popjeva, zapjevaj, o moj, draga me, kojono, kojono, juče i jutro, kojono, kojono, odakle si ti? Gospodin Milinković Mirko. Odakle? Iz sela Gonja, opština Sjenica. Gdje je to? Ispod Jadovnika. A gdje je to? Put od Sjenice do Nove Varoši. 12 km od Sjenice prema Novoj Varoši. Ti si pevao negde? Hajde još nešto otpevaj, hajde. Lekovito bilje sokole, sokole, kaže Crnogorac. Ne mogu da, kako ću da gudim? Kome svira Crnogorac? Njemu. Ajde, pusti ovo. Pustio sam to. Gude, a gudalo neće, nešto mi se po gaćama kreće. Aaaa.